Manastir Mrtvica nalazi se u istoimenom selu 14 km od Vladičinog Hana. Smešten je na litici, jedva široj od njega samog, sa koje se pruža veličanstven i nestvaran pogled. Manastir ima izuzetno dugu istoriju, temelji su mu postavljeni krajem 5. i početkom 6. veka i posvećen je uspenju Presvete Bogorodice. Manastir je posvećen uspenju, je li tako? Jeste. Šta znači uspenje? Kad je Gospod vaskrsao Majku Božju kroz koju je došao da čude se način i telo njeno, kroz koju je došao i njeno telo vaskrsao. To je na crkveno-slovenski, znači vaznesenje 28. augusta. I kako izgleda taj dan ovde u manastiru? Pa, da vam kažem, jako je svečano, dolazi narod, nepregledan je red. Dolazi narod. Ja se molim kogo, zašto zamoli, prosveti Majko Božje i tako dalje. Prošle godine iz Beograda od jedne donatorke bratio je slepo. Slabo je video, još on je od jedan puta slepo. Evo je 40. godina. I on se ovde, kad je bilo bogosluženje, ja sam se molila i kad on postoji tu, molila sam se i njom je i se progledao. Progledao je da 40% vidi. 40% da vidi. Onda je njegova sestra donela goblin lično uradila. Ona je lično to uradila? Da, njegova sestra. Evo ima gore Sandra, gore ima njeno ime Sandra iz Beograda. Eto, toliko. To sve samo pokazuje kolika je ova svetinja. Da, čast, sin se, ali Majka je Božja iza sviju. I mnogo znači, hvala Bogu što je meni Gospod na čudesan račin rekao ti ćeš doći ovo da obnoviš, evo, daista, na duhove kad sam sanjala, u liku mog oca telesna. I tako, volim da se sva stvorenja Božja, hvala Bogu što mi je Bog otkrio, svaki čovjek je stvorenje Božje i želim da se svi ljudi spasu, čak i neprijatelji i oni koji me mrze. Naljuti me onako, verujte, mogu da se, ali ne mogu da mrzim, opet kažete. Bože, oprosti mu, urazumi ga, spasi ga. Eta. I kažete da je najbitnije postiti i moliti se. Jeste, post i molitva, jer je soto, Gospod, kad je Gospod išao, apostoli kad su išli sa Gospodom, i oni slepe izgonio nečiste duhove, i vid otvaraju, ko se god je doticao skuta, njega iscelio se od raznih bolesti. I apostoli kaže, pa kako mi, Gospod, idemo s tobom? Mi ne možemo to da radimo. On kaže, doći će vreme kad ćete vi isceljivati, ali ovaj zli rod samo postom i molitvom se izgoni. Jer neće đavo da posti. I vrlo je teško kad počnu postiti odmah. Jao, mukati, ne jedeti se, kiselina u želucu, mukati, onaj nečastivi. Jel mi njega ne zovemo đavo ili demon, to je njemu titula, nego nepomjanik, da ne prljamo svoje usta. Nepomjanik. Jeste. Ljudi mnogo strahuju. Mnogi su me zvali. I tako, ali postoji i duhovna pesma da se teše i da... Jer je Gospod rekao, moje ime priziva, ja sam bliže nego trepavica oko. Trepavica oko koje njegova ljubav. Postoji sveta ljubav iskonska i ljudska ljubav.
I ljudska ljubav, ali iskonska je neiskaziva ljubav Božja, čestog istvorenja. A strahom u ljudima je najlakše i upravljati istim tim ljudima, je li tako? Sa? Da, da. Strahom to najviše. To onaj nečastivi. Mm-hmm. To onaj nečastivi. Ali zato što su ljudi, opet vam kažem, ovaj komunizam, djavolizam, obezglavio ljude. Da je Gospod ustupio. Zato je to Gospod sad malo i dozvolio da vide kako će. Kako će? Pa su se uplašili. Ali opet je Bog dao da se mi molimo. Da se mi molimo i eto, mnogi su me izvali i tako. I majka mi je Boža oslobodila od straha. Propovedala sam, pevala sam Božje pesme i tako da su. Hvala Bogu. Otišao je strah. Rekli ste mi da su se iscijelili neki od raka. Da, da. Osmore od raka iscijelila majka. Samo bolj, dođi, ja ću ti pomoći. Dođi, ja ću ti pomoći. Dođi, ja ću ti pomoći. I tačno, kaže, žena u crnini, tako kaže kao vi, crkvica na kamenu, i dođi, ja ću ti pomoći. Javljala im se porodica? Jeste, prestavoljci javljaju da onda pomole se, poklone se, ima dola molitva, akatist, to čitam Majci Božjoj. Mislim, sad ovo kako sam povređena, čitam dole, ispred ikone, inače ovde. I tako, hvala Bogu, i uvere se, dođu, zahvale se i Bog otklonio strah, ali su prišli Bogu. Što se kaže, bez nevolje nema bogomolje. I rekao je Gospod, budite srca dečijega, uma savršenog srca dečijega, a imaj molitva, Bože, očisti mi srce da nikoga ne mrzim. Da nikoga ne mrzim, ima molitva. Značajno da sačuvamo naše svetinje i da ih obnavljamo. Evo što je sedenja. Crkva, ovo nije vlasništvo niti patrijarha prethodni, niti sadašnjeg, niti vladike Pakon, niti mene Paraskevi. To je Božije. Je li Gospod rekao, citiram, crkva je moj molitveni dom. Znači, crkve su Božiji molitveni dom da svoja stvorenja da dođu da se mole. I treba pratiti sadržaj kakav je molitve kad dođeš. Ne da samo mehanički stojiš, nego da ga umom i srcem da pratiš. Je li Gospod rekao, sveštenike u crkvi slušajte šta govori, ne gledajte šta radi. Citiram je Đenje, citiram je šta radi. Je li, svako će dati za sve, i ja ću dati najveće, od kome je Gospod otkrio više i dao, od toga će više da traže. I od sveštenika i koji smo dali zakletu. E tako, tamo kaže. Znači, u molitvenom slušaj, a ne gledaj, jer šta kaže u evanđelju, vidimo, svi vidimo trun, tuđi u oko, a svoj panj ne vidimo. Da, da. Tako, čast prizi, pa zaista, zaista je tako. A to sve onaj nečastivi krsnom sudio. Sve on, umeće, nameće. Oni ovu, kad su ga sveti oci šibali, oni, zašto, kaže, ti prokletniče ove bezazlene, zato što sam ja uporan u svom zlu. I njemu je najviše krivo trči na one koje se mole Bogu, jer mi ne molimo se samo za sebe, nego za svaki grad, za svaki selo, za meštane i za ceo svet. I za upokojene koji su otišli tamo na onaj svet gdje živi su. I ti imeni su se jednom javili, jednom na pregledan red. Ja kažem, ja vas ne znam. Kaže, mi smo ti oni za koje se danas niko se ne moli. E, verujte, na pregledan red sam vidjela. A kako vi kažete, Bog nas voli? Hvala Bogu što mi je Bog dao tako veru i ljubav da se molim. Opet vam kažem, Bog otkrio. A treba se i samo obrazovati, čitati ove duhovne stvari. Mnogo dobro da čitate Sabradela o svetog oca Nikolaja Velimirovića. On je duhom svetim opisao, dao mi Bog čuda Božja, da u ceo svet ne bi mogla stati biblioteka. I on je najbolji vaspitač da čitavi kako Gospod otvara. U Beogradu sam tako mnogima dala, kaže, koja fantazija, koje ludilo, što su verovali, a šta je pravo,
sad su spoznali. E, evo za kraj, dajte neku poruku ili savjet uručite našim gledaocima. Pa dajem svima da zaista idu u Božje hramove i da od svih sveštenika, od sveštenika postoji starešina svagde, da mu da savjet da počne da se moli, da uzme najosnovnije stvari, onaj crkveni molitvenik i najosnovnije stvari makar na početku da se moli. I da ide svake nedelje, svaka je nedelja Vaskrsenje i svako crveno slovo kad je, jer su svetitelji i krv prolili, nisu ostavili Boži zakon, zato je crveno slovo. Ovi crveno slovo ispunili su Boži zakon, manje su postradili. A obično ispunili su znači Boži zakon. I Gospod rekao, ja sam sveti i budite vi sveti čija smo mi stvorenja. Nije samo za nas monaštvo Bog, nego i za vas koji ste svetu. Znači svake nedelje, svako Vaskrsenje, praznik i kad je crveno slovo da se ide, makar i jedan član da ode i da traže od savjeta šta da počne prvo da čita i tako. Sveta liturgija, bogosluženje, sama reč govori najveći značaj, kao što se moli na tako isto. I tako Bog po njegovoj milosti. Mi smo sad i patrijarh pokojni Irina mi rekao pojačana molitva da se molimo, da kadimo. Gospod, kad smo u pećini pronašli, kad su grčki mudraci pratili zvezdu, rodit će se spasiti sveta u pećini i gde se spustila ova zvezda, naši su čobani su bili, vidi sija se zvezda, pećina se sija. Doškad žena i beba. I oni su doneli na sekidro da se ogreje i mudraci su se poklonili i prvo tamjenom i zlato dete darivo. Zato se prvo kadi tamjenom da bi uznosio se miris na molitva kao što se ovako i na zasveće miri tako uprašavamo i parfemišemo. E tako, znači tamjen. I beži nečista sila. Par slučajeva sam se videla koji su stvarno, ali bili su nekršteni. Pada u Božijem hramu kad je Bog usluženje. Obori ga nečastivi. Od tamjena. Nema anđela, nema anđela, nema ništa. Nije upisano večno život. Nema zašto. Nema. I svakom prirodu da se krsti, jer je Gospod rekao pojaka prsi, jer ovima nekrštenima je ovaj soto na prirozi kako hoće. To su doktora Lazara Milkoga, lično poznani, svetog starca Tadeja, koji je opisao sve religije sveta, doktor Lazar Milkoga. I otkrio mu je Gospod da je njima džihad, sveti rat, tako, što nas svire piračin, ubiješ, dobit ćeš najbolje mjesto u dženetu. Kako mjesto u dženetu, kao što? Ja ništa ne govorim, nikakav govor mržnje nije, ne govorim, nego samo govorim da bi bilo poučno svim ljudima i da se pokaju i da jedni druge vole i da praštu i na kraju i oprostan drugo. Znači, bilo kako da te ko vređa da mu oprostiš, to se podrazumeva kad je Gospod sam, Sin Boži, iscitirao Oče naš apostolima. E tako. I Oče naš i Bogorodice Devo, naročito za vas ujutru. Tri Oče naša, tri Bogorodice Devo, ujutru, u podne i naveče. A drugo je nama koji smo pozvani i dali zakletvu, mi imamo molitveno pravilo po 7 sati. To je moje telo, krv iz čaše pite, moja je za celo. To će vas odvesti ljubavi beskrajnoj, tako Gospod reče na večeri tajnoj. Tato će vas odvesti ljubavi beskrajnoj, tako Gospod reče na večeri tajnoj. Jer ljubav ne daje svoje nego sebe, Hristos večna ljubav dade se za tebe. Pa i majke čeda na grudima ga je, svaka svome čedu krvi telo daje. Pa i majke decu na grudima ga je,
svaka svome čedu krvi telo daje. Tako Hristos sebe svojim vernim nudi, da ljubavlju ljubav kod ljudi probudi. Tako Hristos sebe svojim vernim nudi, da ljubavlju ljubav kod ljudi probudi. Pristupite, braćo, da napite se siti, sa Hristovi grudi nebesko je piće, kao plamen blista hiljade putira, hiljade oltara puni svete tajne životnoga dara. Svaki dan se nude dušama gladnima, potocima teče, ima dosta svima. Ko pre smrti pije, ni kaže da nije. Ko pre smrti pije, taj sve pobeđuje. Deco Božja, ne imajte straha, čuvaju vas sveta tri jerarha. Deco Božja, ne imajte straha, čuvaju vas sveta tri jerarha. Ne bojite se, deco Božja mila, sad vam šaljem svetog Dimitrija. Dimitrija, svetog Georgija, sve proroke sa njima Ilija. Dimitrija, svetog Georgija. Mi smo u manastiru Mrtvica proveli dosta vremena, ali verujte mi, i to je malo. Osjećaj koji sam ja ovdje doživjela je zaista neverovatan i ne mogu vam to opisati riječima. Zato bi bilo najbolje da sami dođete i uverite se u to kako je ovdje. Kako vas svake nedelje ostavljam uz neke lepe riječi, tako vas i ove nedelje ostavljam uz riječi patrijarha Pavla koje kažu: prava ljubav je jedino kada ljubav ne traži svoje, kada nekoga volite bez ikakve logike, a to je i prava sloboda. E, zato sam hrišćanin. Vidimo se naredne nedelje. Sebi preobrazi, ne bojite se, deco Božja mila, arhangeli raširili krila, i Otac vas gleda sa prestola, ja sam mojih 12 apostola. I Otac vas gleda sa prestola, ja sam mojih 12 apostola.